ono što su bili komunisti u naše vreme, kada smo bili u mladosti ili tamo sredinom 20. veka, ovi su sada mnogo opasniji, mnogo gori. I oni deluju na prostoru čitavog sveta. I to su govorili sveti oci, svetogorci i drugi. Posle, kaže, jedne velike bolesti koje se pojaviti na svetu, doći je treći svetski rat, u kojem će postradati mnogo ljudi zbog tehnike ratne i vojne i oružane koje postoji danas. I posle toga dolazi zacarenje Antihrista u Jerusalimu. To je govorio sveti Jovan Kroštacki u svome snu, koji je preveden na naš jezik, i mnogi drugi svetitelji. Dakle, to je istorija koja je nama pred nama, pred očima. I mi idemo ka tome. Koliko ćemo mi lično imati s tim veze? Daj Bože da naš Balkan ostave konačno na miru, jer smo ratovali kad je trebalo i kad nije trebalo. A ne zahvaljujući što smo mi hteli da ratujemo, nego je rat na ovim prostorima bio nametnut da velike sile izmire svoje račune preko naših leđa i preko naših stradanja. Nadam se da će naš narod imati svoje vođe političke koje će biti mudri, reće nećemo da idemo, da ginemo, da se borimo jedni protiv drugih, hoćemo da živimo u miru.